drago mi je da sam među vama. Amfora. Naše pleme nije nosilo nikakva obeležja, poput krstova, zlatnih lanaca, kitneste bižuterije. Hranili smo se rečima, ukrštanjem začinjali smo igru. Najpoznatiji među nama podigao je velike vode. Na čijim talasima sastajali smo se i rastajali. Ne prođe mnogo vremena, spoznali smo sebe, saznavši za svetlost i nežnost. Krenuli potom, potragu za amforom, satkanom od devojačkih osmeha. Najviše nas je nestalo u okeanskoj peni na dolazeći. To nismo bili mi, već polipi, morski psi, što iz dubine izranjaju.